Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal Kluba ljubitelja Lule, Mirast. Ja sam Goran, a danas otvaramo novu rubriku koju smo nazvali Profil ljubitelja Lule. Imam tu čast da danas razgovaram sa Nikolom Miškovićem, jednim od osnivača našeg kluba. Nikola ne samo da je ljubitelj Lule, on je takođe i njihov tvorac, zajedno sa svojim kumom Nenadom, pravi savršene Mira Lule, Lule izuzetnog kvaliteta, unikatne, remek dela. Nikola, hvala ti što si došao da razgovaramo danas. Hvala tebi na pozivu i čas mi je. Prvo pitanje, odnosno prvi segment koji ćemo u svakom od ovih klipova da postavljamo je kada i kako si zavolao Lulu? Lulu sam zavolao još kao dete. Što posmatrajući drugi ljude dopuše Lule, čak i u filmovima. Jednostavno, kad posmatrate nekoga ko puši Lulu, prosto vidite da je čovek upao jednostavno u zemlju. Totalno je izvan vremena i prostora. I samo da ga posmatrate, vidite koliko on uživa pušeći Lulu u aromi duvana, koji takođe vi osjećate kao slučajni tu ili prolaznik ili u suštini vi ste učesnik uživanja u aromi duvana. Posmatrajući Lulaša, jednostavno ga vidite da on, kao da su u tom momentu se vreme zamrzlo, da su i njegovi problemi rešeni. Da, interesantno. Da, ja sam u jednom od prošlih klipova pomenuo da dok se puši Lula, čovjek dovodi sebe u to zen stanje. Međutim, sad čujemo tebe čak i posmatrajući Lulaša, dolaziš u tu neku situaciju da se smiruješ samim tim činom posmatranja. O tome, kako se prave lule, od kojih materijala, kojih sve oblika ima, koji su delovi lule, o tome će Nikola i Nena da pričaju u nekom od svojih klipova u budući. Ali ja sad želim da pitam Nikolu, koje lule ti najviše voliš i kakve lule ti najviše odgovaraju? Da li imaš neku kolekciju i pretpostavljam ta lula koju trenutno pušiš je vaših ruku delo? Jeste, pa nemam, mislim imam i nemam kolekciju. Svaku lulu koju sam napravio sa kumom Nenadom, to je otprilike neka naša kolekcija, naša zajednička kolekcija. Ovako da sam kupao od drugih ili od nekih poznatih proizvođača poput Dunhilla, Petersona, Savinellija, nemam. Svaka naša lula koja je napravljena je unikat i naša kolekcija, moja i Nenadova. Nisam kolekcionar, a i beba sam po pitanju lule. Znači, ja tek nekih malo više od godinu dana pušim lulu. Mada si mi rekao da je jedna od tvojih prvih lula koju ti je kupio tvoj kum. Jest. Tačnije kuma Ivana. Aha. I kum Nenad, ovim putem ih pozdravljam oboje. Takođe i moje kumče malog Borisa, ali još i mali, on vratit će za koju godinu pogledati klip, pa će bolje razumeti. Moga mi bit će tu dosta klipova i vaših i mojih. Ili imaš neki oblik lule koji ti posebno se dopada, koji ti leži nekako, kako vidiš sebe? Pa ne, ja prilike više volim ovaj klasičan tip, kao recimo ova poker koju smo napravili. Više sam tako za neke klasične tipove lula. Opet s druge strane, aj sad se malo prebacujemo na temu o pravljanju lula, ali u suštini volimo da eksperimentišemo sa novim oblicima i to nam je i plan za ubuduće, kako se budemo usavršavali da eksperimentišemo. Imate i na našoj Instagram stranici zakrivljena freehand lula, prvu koju smo napravili, ispala je prvi put sve i rupe se podudarale, tako da... Sjajno, ima link na kanalu, znači vaših, koje vode direktno na vašu Instagram stranicu. A reci mi, duvani, znamo da je kriza, pogotovo ova pandemija sada je pogoršala još situaciju oko duvana, nema više amfore, nema više Megbarena, nema više, čak evo teško i taj Captain Black, teško dolazimo do njega. Pušimo samo aromatike.
Da li postoji neki duvan ili neka vrsta ili neka, ne, ne, nešto što bi ti voleo da probaš eventualno čega nema ovde? Jer znamo da ih ima jako malo, možda par vrsta. Volim aromatike isto kao ti, inače taj tvoj standard melanž mi je najomiljeniji. Što može kod nas da se nađe? Kod Nikole u Šahinu, pozdravljam Nikolu inače, kod Nikole u Šahinu, u Popaju, to je otprilike to što se može naći od duvana kod nas. Larsen, Stanvel, malo teže, ali može se doći do Captain Blacka, ali otprilike to je to. Šta bih volao duvana da probam? Naravno, opet ponavljam, aromatik, neki aromatik, ali flake. Flake. Ko nas uglavnom ovaj rezani duvan, ali flake bih probao. Htio bih da pokušam vazdušno punjenje ovaj, rule. Za to treba flake. Da. Na to ipak treba flake. A to ćeš, nadam se ti... Pričat ćemo i o tome, da. Kad bude bilo prilike, ovaj, kad nam neka dobra duša iz inostranstva donese yes. flake, onda ćeš i ti to objasniti na kanalu kako se... Trudimo se, potom kad bude flake... A kad budeš nabavio flake. Kad bude flake, nabavit ćemo, nadam se, da, nadam se da ćemo nabaviti. Ovaj, reci mi, Nikola, šta za tebe predstavlja pušenje? Kako ti dok pušiš lulu, šta ona pravi, kakvog čoveka ona pravi od tebe? Pa, otprilike delimično odgovor sam dao na prvom pitanju. Pa, ja volim, kad imam naravno slobodnog vremena, pošto za mene već pušenje lule, da kažem, intimna stvar, da odvojim vreme za sebe, zavisi i od veličine lule koju pušim, ovo naše malo poveća, pa ima jedno dobrih 40 minuta da se puši. Uz kafu ili ovako sok ili čaj. Jednostavno ono, opustim se, ne razmišljam o problemima, uživam u samoj aromi duvana, neke ideje mi naviru i po pitanju lula, nešto za neke buduće projekte i ostalo, ali uglavnom je ono, čist zen, odvajanje od vremena i prostora. Tih 40 minuta ili manje više gore dole, sve zavisi. Da, reče jednom prilikom, ne možeš da rešiš probleme pušenjem lula, ali baš moraš da ih zaboraviš u tom trenutku, da. Nešto sam zaboravio da te pitam. Da li se nekada desilo da neko osjeti miris tvoje lule i da ga privučeš bukvalno kao magnet? Jest. Sad na novom poslu dolaze jednostavno, pošto tu ima i neke okolne firme, dolaze ljudi i pitaju kao, što ovo kao ovako lepo miriše? I pošto moje kolege znaju da pušim lulu, kažu, verovatno je od Johnny-a, pošto vjerojatno osjećaš njegov dim lule. Kažu, odlično miriše. Da. Dobro. Možda još nešto što ti padne na pamet. Ili evo da pozovemo, znači, ljubitelje lule koji gledaju naš kanal da nam se javi ili putem e-maila imate na kanalu. Ako želite da popričate o sebi, dobrodošli ste u klub. To je to, toliko za ovaj klip. Nikola i ja vas ovaj put pozdravljamo. Vidimo se. Prijetno.